on kaže, Mile, da si se napio, sinoć. Ne, ne, to nije na tome. To nisam ja ni teo, bavio sam, sad sam teo da budem kulturan i jesam bio kulturan. Pedanski. O, pedanski, ono. A ja kad hoću da ga ofitinjem, ja ga ofitinjem, pa koji jebe. On nikoga ne zavisim ili zavisim. Gleo me Mile samo pokušava da te čikne. A, me pitala ova konobarica, ne, Mile, Mile kući spava. Ja sam došao u tvoje selo, ovo ga nema. Nema ga. Konobarice i vi pročite? Ne, ne, konobarice. Pa nisi setio kafu da poneseš? Pa nisi. Pedanski. Moj si pedanski, kupi što znam kafu. Pa dobro, nije problem u to. Če idem gore i še kupim šta. Hoće to... Čekaj, danas ne vidim. Kako nas jebe ovo što nemamo čime da našla da kuvamo mamu mu jebe? Jebe. Danas ne vidim, brate. Ne vidim. Ovo tamo. A nismo ni hleb uzeli, ništa. Ne, nismo hleb uzeli, dobro. Jedan će vam, dam ja. Ne si kreće. Imaće. Sad ću ja da idem gore. Ja sam mu pisan svaki dan, da sam. Blago. Ali on uvek. Pa nema šta, ja svaki dan. Sutra ja radiš. Aha, aha. Sutra ja ostanem sam. Nema problema. Evo deda isto. Kad god mu zatreba, Vuki... Uzeš ti treba... hleb sutra? Uzem bre, uze tvoj Vuki sve, šta god ti treba. A, kao Vuki nije problem. Nema problema, lepa brena, nema problema. Pa mala temica, ja i deda smo bili tu, malo popričali. Znaš, jedna mala temica, tema, znaš. Zašto? Za rod, mala jedna tenica. Se ne lade, pa vidim se urbilo mi dupe malo. E, ako. Ne. Zbog šećera? Ne, ne, ne. A? Ne, samo, pazi, ako si mi prijatelj, si mi dao broj telefona. Da. Jesmo prijatelji, i okej. Okay. E, ako te zovem, ja te zovem, znači meni trebaš nešto, razumeš? Tako. A ako, ja, ono, neće da se, prosto, ono, pa čekaj, zašto? Znači, ja te imam, i znači ja sam te za... a neće da se jave. Znači to nije to to. Popravili tu temicu i to. Znači ti meni trebaš ili ja tebi trebam, pa za to se ja. A ne telefonu u džep i samo da ga uključim, a taj broj ti ću da se koji je jedan. Znači, ja sam imao temicu i temicu. O, smo pričali o tome, neke male temice. Nije to nešto... A, ovu rupu ovdje kanar ide se već gore za suncu. Pa dobro će se već. Pa evo vratio kanapu. A šta matori kaže za to isto? Za pa isto za tako. Temicu. Pa za temicu isto tako. Zato te imam. I ti mene imaš i ja tebe. Ja ću u dupu. Pa te koje temice? Pa male temice. Ne, to nešto... I voliš da ga imaš kao... Aha. O. I reći mi rade, pravite danas neki taraš, sataraš, tako nešto. Paprika špileći. A, paprika, a ne sataraš, taraš. Ne bre, kaže mi za onog kjera bre, rodino, za Obamu, šta je on? A čekaj, Obama, Obama. Pa Gaddafi, Obama, kako ga zoveš ti? A, ja i Sulja i kako god mi dođe. A zašto ga uzeo roda, majke? A, uzeo da se obogati bre. A, da, a meni, meni neće da prizna. Ne, bre, da se obogati, da traži oni, ne fafaroni, bre, samo, ne Karpati, jao. Karpati. Kar... Tu.